Ovo je ubedljivo najteže, da je jedna greška. Ovo je. Ovo je kakav je vatre. Daj, Vando. Vando. Ovo je, vidi. Hoće dođe, a pazi, drži, evo je, hoće dođe. A uveče kad padne mrak, brate, nema šanse. Znači ja sam pojim prvo da live da ređe, onda vidio sam ja, onda je... Slatki su, brate, a? Preslatki, brate. Dobro. Gdje si, mali? Ovo je Ženka, čekaj to vidim. Ovo je Ženka, tigrasta, malo vidiš. Ono isto ta bi isto mačići da, malo se dobro. Ono tamo ne znam šta je. Hranim ih jednog po jednog, ne mogu da ih razlikujem na te jedno. Vidiš, pustim samo ovaj sto, jer kad ih hranim džutur neko pojde više, neko pojde manje. I kita, brate. I onda rekao, a jedno ću vam tijelo, brate. Onda pustim ovaj sto tu, evo čaka, i jedno po jedno. Leon ovdje ti, jel? Jel da? Leon, da. Leon i Tiva kuja, znaje, tam je u Beograd kod drugara.